No, produzimo acena su questo. Avanti! Aspetta, tutto. Posljednjih vjerojatno 20 godina prva stvar koju uradim kada se probudim jeste da popijem čašu vode i onda popijem kafu. I sada je jedna od retkih prilika gdje je prošlo 2 sata od kada sam se probudio i tek sad pijem kafu. Imam osjećaj da imam neke burgije u glavi, ne znam šta je to. Jedan od mojih omiljenih likova na YouTube-u je dečko iz Slovačke Peter i jedna od njegovih emisija, pošto ima različite programe, je da ide po najgore ocenjenim hotelima i restoranima u istočnoj Evropi i onda radi review te hrane ili tog hotela ili šta već. I danas je bio, mislim današnja epizoda je bila o tome da je bio u Moldaviji. U Moldaviji u meksičkom restoranu i evo je neke takose. I sad se nama jedu takosi. Što je spravila? Vidjela sam juče na YouTube-u na kanalu Pečat života kako je ona urolala, a pre toga marinirala belo meso pa urolala u slaninu. I jako mi se dopalo. Ona je uz to poslužila još i krompir i šargarepu. Ja nisam. Ja sam napravila pire od karfiola i brokolija. I jedva čekam da probam jer je njeno izgledalo super, a sviđa mi se kako izgleda i moje. Nije ovo za mene. Sad da probamo ovo što je Sanja pravila. Kako si rekla se ovo zove? Rolnice. Belo meso je slanina. Ko je pobedio? Ne možda pogrešiš kad staviš slaninu. Ja. Tako je to. O. Pire od karfiola. I imam uglavnom mjesto. 3 bataka. Ljudi sam 4 ove sanjine rolnice. Inače, juče, preključe sam saznao šta je mukbang. Uglavnom nešto što je krenulo u Koreji, jer to je korejska reč mukbang, gdje ti kao jedeš s nekim na internetu, pa su nastali čitavi kanali na tu temu i gledao sam jednog nesretnog dečka koji se upropastio, pošto jedu ogromne, napune ceo sto hranom i onda pojede za sat vremena 40 cheeseburgera iz KFC-a ili iz čega god. I sad ima jedno 500 kila. Tako da ja kad jedem jednom dnevno, opravdano da pojedem malo veću porciju, ali 40 burgera je 40 burgera. 22 minuta mi je trebalo da pojedem 3 bataka, one 4 rolnice, tacos i jedan kolač od juče. Ubacit ću. Tako da, ja kontam da ovo ima jedno 2000 kalorija sve ukupno. Nisam računao, ali onako nagrubo ja bih rekao da ima 2000 kalorija. Samo ovaj kolač, obzirom da je 100 grama masti u celoj smesi, jel? Da, u pola masti, pola to. Tako da, on ima bar jedno 300. Kaže, ja sam navikao ovako,
Ako je jedan obrok u pitanju, ako je omad, ja bukvalno ovako sve pojedem za ručak i ne razmišljam o jelu do sutradan. Razmišljam samo kad odem u školu, onda me mami kikiriki čokolada i sladoled, ali rekli smo nema pseće hrane, bar ne više. Danas, mislim. Dobro. Znači biće. Neće. Mislim, osim tako se danas neće biti. Posao ove žene u žutom prsluku je, gledaj, kamera se fokusirala na posteru. Posao ove žene u žutom prsluku je da napušava ove što se parkiraju na prolaz, jer inače ljude ostaje auto tako da ne možeš prolaziti. Ovo dete je navučeno na TikTok. I ovo je njena baba. I ona svaki put, pošto ima, kad dođu u školu, imaju dva časa. Imaju jedan sa lokalnom nastavnicom, jedan sa stranom nastavnikom. To je sa mnom. I onda imaju 10 minuta, 10-15 minuta pauze. I ona svaki put 10 minuta provede gledajući jebeni TikTok. I svaki put kad završim čas sa ovom decom, ja sam nevjerovatno srećan što je Nataša kakva jeste. Jer ovo je, mislim...